Čestitam istraživaču, stigao si do finalnog bossa A1 nivoa. Do sada smo pričali o sadašnjosti, ali šta je sa onim što se desilo juče? Za to nam treba vremeplov. Zaboravi na preterit, ono ih lernte. To je za knjige i vesti. Mi smo ljudi iz naroda. Mi koristimo perfekt. On je živ, dinamičan i koristi se u 95% razgovora. Formula je prosta. Na drugom mestu je motor. Pomoćni glagol haben ili sein. A glavni glagol? On ide na sam kraj rečenice i oblači pidžamu. Zovemo ga particip 2. Evo formule na delu. Juče sam video vanzemaljca. Glagol sehen ide na kraj. Ich habe gestern einen Alien gesehen. A onda je on uskočio u svoj brod. Ovdje je motor, ist, jer se on kreće. Ali o tome ćemo u sljedećem videu. Der Alien ist in sein Raumschiff gesprungen. Kako se pravi pidžama? Piši recept. Za pravilne glagole, štrebere, lako je. Ispred glagolske osnove dopišeš ge. A na kraju dodaš te. Machen postaje gemacht. Kaufen postaje gekauft. Izuzetak su fancy glagoli na iren, študiren, telefoniren. Oni su previše fini za ovoge. Zato ge leti u kantu. Njima treba samo te na kraju. Študirt, telefonirt. A šta je sa buntovnicima, nepravilnim glagolima? Oni prave haos. Arhivator Elza, daj nam dosije o buntovnicima. Buntovnici su zapisani u knjizi prošlosti. Oni imaju pidžamu na N. Ispred glagolske osnove ge, a na kraju N. I često promene slovo u sredini. Gesprochen, getrunken, gegangen, gefahren, geschlafen. Oblike moraš da naučiš napamet. Skini aplikaciju da ih vidiš, skriptu da ih pročitaš i vežbanku da ih napišeš. Linkovi su u opisu. Vreme teče. Sada znaš kako da napraviš pidžamu. Ali čekaj, kada koristimo haben, a kada sein? To je večita dilema. Rešavamo je u sljedećem finalnom videu. Vidimo se u budućnosti, mislim, prošlosti. Ćus!